Gospodine predsjedniče, posljednji je dan ove godine i ja normalno moram da vas pitam kako se osjećate. Moje neko raspoloženje je u ovom trenutku umor i zadovoljstvo, a vaše? Pa ja se osjećam kao čovjek koji je sve stvari, ili gotovo sve stvari koje smo planirali u 2015. godini ostvario i osjećam jednu ovako blagi umor, kao što ste vi rekli, zadovoljstvo i potrebu za odmorom baš u ovih nekoliko neradnih dana. Jutro ste došli rano i moram da vas pitam, da li kao privatnici, kao direktori fabrika, prvo pogledate izvode da vidite kako stojimo? Da, uvek prvo što otprilike pogledam jeste sumirano vrlo kratko šta danas plaćamo i kakvo stanje na računu i koja su veća plaćanja, a naravno kontrolu plaćanja i kontrolu papira vrši služba financije. Ovo sam spitao, zbog toga možda iskočilo iz prvog pitanja, zbog toga što je jako bitno da opština dobro posluje, da narod bude siguran da će sve ono što je najavljeno biti urađeno. Pa samim tim ću da produžim pitanje kroz ovu godinu. Veoma često ste govorili da mi uvek imamo na računu. Ja kao privatnik, recimo, vam se divim kad tako nešto kažete. Pa jeste, bili smo cele godine likvidni, to znači da smo na računu imali dovoljno para da isplaćamo, kao što smo uradili bukvalno pred kraj ove godine, sve naše obaveze prema poveriocima, odnosno prema izvođačima radova, prema ustanovama kulture, prema svim budžetskim korisnicima. I bukvalno smo ovih zadnjih nekoliko dana platili sve što je bilo naša obaveza, čak i po rebalansu, tu su povećane neke obaveze, ali ja se zadovoljam, ostaće para, ostaćemo likvidni za narednu godinu. Ono što je veoma bitno, kada danas pogledamo, ja mislim da ćemo upravo danas i sumirati 2015. sa 31. decembrom, naš budžet će se ostvariti 101% u odnosu na planirani, to je izuzetno dobro. Juče sam se video sa gradonačelnikom Niša, on mi je rekao, manje više se požalio da će kod njih biti nekih 80, nešto možda više procenata ostvarenja budžeta. To znači da ih punih 20% fali na njihov budžet od 10 milijarde dinara, fali 2 milijarde, a kod nas na budžet od 1,5 milijardu i nešto više imamo potpuno ostvarenje budžeta. Tako da to garantuje da smo dobro planirali, sa druge strane pokazuje da smo dobro prihodovali po svim onim stavkama koje smo planirali. I na kraju to je omogućilo budžetskim korisnicima da svoje planove ostvare onako kako su i oni planirani. Jer pazite, ako vama iz medijima obećamo da ćemo preneti 4 miliona dinara, vi se tih 4 miliona nadate, a mi kažemo, izvinite, ostvarenje nam je 80%, možemo da vam prenesemo samo 3.200. I ostanete kratke... I onda ja ne mogu platu onda. Ostanete kratke 800.000 dinara, tako bi i drugi budžetski korisnici ostali kratki da nam izvršenje budžeta nije 100% i da nismo dobro planirali. Što u prevodu znači da sledeća godina počinje, da kažem, od nule, jer nemate prenetih obaveza, nemate ništa što ste stvorili obavezu u ovoj godini, a treba da platite u 2016. Tako da će ona biti stabilna, što, sa druge strane, garantuje i budžet koji je usvojen prošlog, tamo nekog petka, 18. decembra, i mislim da će 2016. biti za budžetske korisnike dobra. Neće vas upoređivati s premijerom, ali mnogo radite. I tokom ove godine smo se sretali na mnogim gradilištima, na mnogim događajima, što je bilo jako bitno. I 2015. godina je po mnogo čemu bila veoma uspešna. Ako dozvolite mene lično, mislim, jedna od uspešnijih godina u vašem radu. Kada sam ovo rekao, kasnije ćete o tome, kada sam ovo rekao, setio sam se onaj večeri u bašti Doma armije, kada ste na listi pobedili socijaldemokratiju, odnosno kada ste bili u DOS-u i ušli u politiku. Ali ću vratiti film malo nazad. Vi ste počeli svoj radni vek u 1. maju. Kada ste tamo počeli da radite i od kuće do 1. maja putovali i gledali Pirot, da li vam je nekada palo na pamet, kada bi ja jednog dana bio predsednik, ja bih promenio toliko i toliko, toliko i toliko? Pa ja sam počeo da radim negde 97. u oktobru mesecu u 1. maju. Sa koliko godina? Pa odmah posle završenog fakulteta, dakle sa 26 godina. Pre toga sam se oženio, dakle ni ja ni supruga nismo radili.
i u 1. maju je bila neka vrsta prinudne uprave. Tiranić je bio onaj čuveni direktor, vjerojatno se sećate, otvorio je konkurs za sve zaposlene. Nije bilo preko veze? Apsolutno ne, iako je moj pokojni otac bio izuzetno dobar prijatelj sa tadašnjim komercijalnim direktorom Perušićem. Supruga se zaposlila pre mene, ja sam rekao da idemo zajedno u 1. maj, nekako mi deluje hrabro. Idi ti, počni da radiš, a ja ću da vidim. Nikada dva bračna partnera u jednu fabriku. I posle mesec dana sam ja počeo da radim tamo, išli smo pešaka od naselja Tanasko Rajić do 1. maja, što nije blizu. I u pravu ste, imali smo dosta priliku da vidimo oko sebe grad, ali u to vreme naravno da nisam ni pomišljao da budem predsednik opštine. Činilo mi se to visoko, daleko, da je možda do neke ozbiljnije ljude. Tek tamo 2000. kad sam ušao u politiku, kad sam postao odbornik, kad sam upoznao ljude, čekajte, o tome ću kako posle funkcioniše stvari, da, onda sam tek nešto slično pomišljao. A šta ste govorili svojim u kancelariji kada dođete, ovo nije dobro, ovo bi uradio drugačije? Hoću Pa nisam. Da, ja nisam od onih kritičara koji samo kritiziraju. Dakle, ja sam tad bio fokusiran na neke svoje lične ciljeve. Nisam služio u vojsku, dakle, ja sam posle toga otišao u vojsku, kad mi se rodio sin. Ponovo sam bio u nekim teškim vremenima u vojsci, bilo je bombardovanje. Umeđu vremena sam upisao posle diplomske studije. Znači, to su bile neke preokupacije moje u to vreme pre 2000. godine. Inače, 1991. 2. 4. 6. naročito smo se svi bavili politikom u smislu da smo podržavali promene, da smo bili na ulicama, da smo protestovali, podržavali, da smo pešačili. Ja sećam 1996. godine nekih 3-4 meseca nisam hteo da diplomiram u saradnji, naravno, sa profesorom Dankovićem, kojega ponekad sretnem ovde i na pirotskim ulicama, s obzirom da je otišao u penziju. Dakle, on mi je otprilike rekao, gde ćemo sad, Vladane, diplomski, vidiš da su protesti u najveću. Šta sam se ja složio? Da, da li tu negde klica vaše, da tako kažem, politike? Pa sigurno, moja familija nikada nije bila u komunističkoj partiji, niko od familije. Moj pokojni deda mi je često pričao o nekim političarima kao što su Ljuba Davidović, Nikola Pašić i drugi. Naravno što on je voleo Ljubu Davidovića, on je bio taj demokrata, za razliku od stranke koju je predvodio Nikola Pašić, tako da to verovatno ima sve pomalo utice. I kada ste ušli u politiku i veoma brzo postali predsednik opštine, ti dani od 1. maja pa do mesta kada ste došli ovde, sigurno da je postojao nekakva osnova na kojoj ste počeli da gradite politiku. Kako možete da karakterišete vašu politiku tih prvih dana? Seli ste, postali predsednik i od čega počeli? A pa pre nego što sam seo i postao predsednik... Bili ste odbornik? Da, bio sam odbornik, bio sam zamenik šefa odborničke grupe DOS-a, koja je tada bila dosta jaka. Proučavao sam neke materijale, naravno, za vreme sednice. Video sam kako ljudi na lokalu su podležni signalima s vrha. Dakle, tada sećate se koliko je DOS bio jak, da je to činilo grupaciju Demokratske stranke i DSS-a. I kada su počeli neki nemiri na vrhu između Koštunice i Đinđića, umesto da se to do Pirota sve primiri, kao neki veliki talas ka obali, kod nas se to čak i pojačavalo, što mene nije bilo jasno. I tad mi se rodila neka ideja da napravimo lokalno udruženje građana, neki lokal, patriotski blok koji će se baviti sa Pirotom i da Pirot bude u fokusu, a da sarađujemo sa strankama samo onoliko koliko je to dobro za Pirot. Tu mi se rodila ta ideja koalicije za Pirot, tad sam smislio i onaj prvi slogan Pirot mi je u srcu jer mi je srce u Pirotu. Okupili su se neki ljudi oko te ideje i tako došli smo do izbora 2003. godine. Na i moje, moram da priznam, iznenađenje sam pobedio, s obzirom da sam bio dosta mlad ili politički neiskusan u tom trenutku, pa možda i za veliku većinu građana, nedovoljno poznat. I kada sam postao predsednik, prvo, veliki legitimitet mi je pružalo to što sam neposredno izabran. Što sam bio siguran da
ne morate da udovoljavate svima ako neko počne politički da vas ucenjuje, a sa druge strane sam bio svestan da imam mnogo toga da naučim, tako da sam dugo vremena provodio pažljivo slušajući svoje saradnike šta svako iz svoje oblasti radi i šta svako u svojoj oblasti ima kao prioritet i kao problem. Tako da mi je to doprinelo da sam polako ušao u materiju, što se kaže. Posle smo počeli već i neke veze da pravimo sa nevladinim organizacijama, van pilota, sa diplomatskim korom, kako se to kaže, sa nekim strukovnim organizacijama, kao što je stalna konferencija, posle toga se pojavio i NALED, neke ambasade i tako dalje. O tome ćemo sve vam pričati. Postali ste predsednik 2003. godine. Tako je. Sada je, od sutra je 2016. izbori će biti kad će biti. Dakle, u čemu je suština vaše politike? Na koji način ste razmišljali svih ovih godina u želji da kada krenete kroz grad, ljudi budu zadovoljni što ste vi predsednik, ajde u sportskim rečnikom, kojom ste se taktikom bavili, šta je za vas bilo najvažnije? Pa najvažnije je bilo zaista da u gradu promenimo infrastrukturu, da imamo planove i prioritete šta i kako da radimo, da čujemo ljude i njihove probleme, da ne poletimo u oblake. Ja sam se uvek vodio krilaticom onakav kakav si prema ljudima dok se budeš penjao ka vlasti ili ka nekom vrhu, takvi će ljudi biti prema tebi kad budeš silazio sa vrha. Sa druge strane, bio sam u prvo vreme dosta opterećen poslom. I kejom kad sam šetao, gledao sam šta sve može da se promeni, a kamoli gradom. Kad odem u neki drugi grad, vidim šta su oni radili, kako su oni uređivali svoje trgove ili koje objekte. I tako, dosta je bilo razmišljanje u to vreme. Moram da priznam da smo imali i sreću da se pojavio program podrške opštinama Istočne Srbije, gde je Pirot upao. Ja sećam od prilike mog dobrog druga, sada Vlade Jeremića, koji se pojavio tu ispred ove kancelarije, ispred ovih vrata, negde u vreme kad smo trebali da imamo konstitutivnu sednicu. Ja sam dakle već bio predsednik, ali trebali smo da izaberemo predsednika Skupštine. I primio sam ga u jednoj maloj kancelariji kad mi on pričao o programu podrške opštinama Istočne Srbije. I ja sam mu rekao gospodine Jeremiću, vrlo rado, ali ne znam da li ćemo da konstituišemo Skupštinu. On mi je rekao, to će da prođe, dajmo da radimo ovo. I to je otvorilo neke planove. Sećate se, tada smo počeli preuređenje opštinskog centra, izgradnju velike sportske hale, formiranje turističke organizacije. Iako je taj program bio namenjen infrastrukturi da se menjaju vodovodne cevi i asfalt, jer u to vreme, sad tek vidim iz ove perspektive, Evropa nije puno verovala u naše gradove da mogu brzo, kvalitetno, odgovorno, u roku da urade neki posao, nego su hteli one lakše poslove, asfaltiranje uradiš za par meseci, promeniš vodovodne mreže, hteli su da započne projekat i da se završi u njihovom mandatu. Pa smo se ubeđivali da nam je potreban opštinski sportski centar, pa smo se još više ubeđivali da nam je potrebna sportska hala i tako dalje. Tako je otprilike počeo razvoj. Predsedniku je otvoren značajan prostor u radu, odnosno ima relativno dobru vlast, samim tim i veliku odgovornost. Na koji način ste prilazili i ideji i rešavanju problema i saradnje sa ekipom? Da li ste strog u razgovorima bili, u dogovorima? Da li ste tražili disciplinu? Kakva je bila taktika vaša kada su službe u pitanju? Da li ste gledali, da li se činovnici po kancelarijama šetaju? Da li ste tražili da radom i disciplinom pokušamo da u tom jednom složenom vremenu pokrenemo Pirot? Iz ove perspektive je lako reći, ali hoću da vas vratim u to vreme. Pa, mnogo se komotno osjeća predsednik opštine kad je neposredno biran. Dakle, ja sam uvek od tog trenutka... Za to se i sad zalažem. I naravno, i tad i sad se zalažem za neposredni izbor. Kad ste birani iz redova odbornika, morate da pravite više kompromisa. Ograničeni ste, iako i kad ste neposredno izabrani, morate da poštujete i odluke Skupštine, i sprovodite njihova odluke i budžete i planove. Dakle, predsednik opštine nije samovoljan,
nije gradonačelnik, on je izvršni organ, dakle izvršava ono što skupština, odbornici i većina u skupštini odlučuje. Sa druge strane, kad me pitate za saradnike, ja sam pokušavao da autoritet steknem na ličnom primjeru, dakle da se udubljujem u probleme, da dajem pozitivne rešenja, da pokazujem primjerom kako se radi, smatrajući da kao mlad ne treba pristupati problemu ili poslu ili u saradnji sa najbližim kolegama sa pozicije nekog autoriteta. A da taj autoritet proističe samo iz toga što ste vi na vlasti ili predsednik opštine. I što ste strogi kao. I što ste kao strogi. To su obično lažni autoriteti, a to sam naučio i u saradnji sa velikim ljudima. Da li su oni naučnici, da li su na nekim velikim mestima direktori, da li su ministri. Što su na većim položajima, to su ljudi prirodniji. To je u vojsci tako. Ko je bio vaš neki, evo sad iskače pitanje, ko je bio neki vaš idol u tom, idol, primer, evo kako on radi, ja bih tako radio. Da li je to Zoran, da li je to ne znam ko, pa, da li ste imali nekog svog? Pa ne znam, ja imao sam neke uglede, ali u raznim oblastima. Oblastima, sad, tako je. U politici evo, baš... interesuje me to, u kojim oblastima, ko je recimo vaš? Kod književnik, ko ovaj... Pa i to se menja. Čitate dosta, to znam. I to se menja na taj način što vi neka knjiga ili neki film koji vam se dopadao u osnovnoj školi ne može da vam bude uzor taj gulac. Dobar, i sada kao zrelom čovjeku, predsjedniku, čitajući knjige, razgovarajući sa pametnim ljudima, vi ste formirali svoju ličnost i dograđivali sebe kao predsjednika iz godinu u godinu. Tako je. Po meni niko ne treba da ima idola da teže da ga dostigne, nego da ima ugledne primere iz raznih oblasti i da iz njihovih postupaka, rada, razmišljanja, napora nešto nauči i primeni. To je otprilike meni model, taj mešoviti model. E sad, ovako, Pirot je iz godine u godinu dominirao, ja ću biti slobodan da kažem, kao ponosni Piroćanac Srbijom, po mnogočemu, po brojnim projektima, po uspešnom radu javnih preduzeća, po infrastrukturi, po svemu onome što je vrednostno menjalo grad. Pa nije to bilo lako, verite mi, u našim redovima nije bilo toliko vere u neke stvari. Evo, otkriću vam sad neke stvari, na primjer, kada je toplana bila u velikim problemima, stara oprema, mazut na tržištu 60 dinara, cena barela na svetskom tržištu 100 dolara, da samo napravim razliku, sad je 35, a nekad bila 100, oprema nikakva, ljudi koji su od 96. do 2000. vodili toplanu su dobili mazut za energiju, za demokratiju i bili su u prilici da greju Pirot dosta lagodnije, ajde, neću da kažem. Disparitet u ceni, sećam se, strahovi za mazut. Pa vi ste se, uzet ću taj primjer toplana jer govori mnogo o opštem ambijentu. Ja se sećam kada je vest bila da je pošao kamion sa mazutom iz Pančeva, iz rafinerije. To je bila vest. A svi smo strepili da će biti grejanje. I među našim redovima je vladala sumnja kako ćemo uspeti da prebrodimo te teške trenutke u toplani. Toplana je uzimala kredite. Vi morate u 6 meseci da nabavite mazut za nekih 250 do 300 miliona dinara, a da to posle naplatite za 12 meseci. Dakle, onako popularno finansijski rečeno, cash flow je vrlo negativan i naporan. I onda polako i stali smo iza toplane i kao opština, pomogli su svojim garancijama za neke kredite kao lokalna samouprava, borili smo, kao javna preduzeća, borili smo se sa Ministarstvom energetike i sa KfW bankom da dođemo do tih kredita. Nakon sad kad me neko pita i stalno, a imate kredite, ja kažem nemamo kredite, ja kažem nemamo komercijalne kredite, jer kad odete u banku i kada tražite kredit, vrlo je teško izboriti uslove, rokove plaćanja, kamatnu stopu i tako dalje. Evo, uzmite, ponovo se vraćam na Niš, neće mi valjda Nišlije zameriti, uzmite informaciju od pre par dana papire, pa vidite da je Niš usvojio da će se kreditno zadužiti 800 miliona dinara za investicije. I to je dobro ako se zadužujete za investicije, ali to govori da oni nemaju novca iz sobstvenih izvora da finansiraju te investicije. Znači, borili smo se za te KfW projekte. Naprimjer, u prvom nekom ciklusu smo dobijali deo donacije
pa grace period da ništa ne vraćate prvih par godina, pa onda po vrlo povoljnim kamatnim stopama da vratite. To je, na primjer, koristila Toplana, najpre za obnovu toplovnih cevi, pa smo posle toga ušli u drugi projekat KFE-a gde su rekli Pirot se stabilizovao u svakom smislu, za vas više nema donacije, samo kredit sa vrlo povoljnim kamatama i grace periodom. Pa smo mi rekli, čekajte, pa nismo se baš toliko stabilizovali, pa je onda ušao i vodovod, znači uzeo je 3 miliona eura, od toga 30% donacije. Znači kakav je to kredit ako vam neko pokloni 900.000 eura i da vam rok otplate 10 godina i grace period 2-3-4 godina. Znači to je neka vrsta pozajmice za infrastrukturalne radove i polako, polako smo mi počeli da sređujemo grad, da stegnemo infrastrukturu. Kako završite jedan projekat pozitivno, tako da dobijete pozitivne reference u tim krugovima, pa su, kad se završio projekat opštine Istočne Srbije, ta hala u kojoj mnogi nisu iz Evrope verovali da ćemo uraditi u roku i na vreme, je na svim mogućim forumima među njima i među našim gradovima koji su učestvovali u tom programu ocenjena kao najbolji projekat, pa su nam ljudi sami iz PPOIS-a, program podrške opštinama Istočne Srbije, rekli, znate šta, mi ćemo biti tu još par meseci, ja vama savjetujem, tako mi je rekao jedan čovjek, da uradite regionalni plan upravljanja otpadom, jer će sledeća bitna tema u Srbiji biti upravljanje otpadom. Ja gledam onako, upalio mi je svetlo, rekao, upravo, stajemo to da uradimo, pa smo sa njima radili regionalni plan upravljanja otpadom, sa susjednim opštinama, sa našom komunalnom službom, sa našim udeljenjem. Kad smo napakovali taj regionalni plan za upravljanje otpadom, pojavio se konkurs u ministarstvu za zaštitu životne sredine, tad ga je vodio Aleksandar Popović, za izradu plana i projekata za regionalne deponije, pa smo tu uzeli sredstva, pa se to, vidite, gomilalo kao kockice, i onda su se pojavili ljudi iz Evropske unije i rekli, vi ste dosta dobro radili plan upravljanja otpadom, imate dosta dobru strategiju, vidim da ste povukli neke novac za izradu projekata, možete da se kandidujete kod nas za sredstvo za izgradnju regionalne deponije. I tako se jedan dobar projekat otvara vrata drugom, tako smo došli do ideje da radimo sanitarnu deponiju koja je koštala 5 miliona eura, a građane Pirota ništa, jer je to donacija, i tako dalje. Dakle, možemo da pričamo o svakom projektu. Možemo, pričamo i nama bi trebalo dosta vremena. Ja sad želim kao Piroćanac da konstatujem da Pirot ima nekoliko ili više karakteristika koji drugi gradovi nemaju. Ima evropsku fabriku, ima izuzetan geopolitički položaj, ima staru planinu, ima dobru klimu, ima domaćinsko poslovanje lokalne samouprave i javnih preduzeća, pa ja sam rekao 20-ak malih i srednjih preduzeća koje veoma dobro rade, imamo brendove, dakle, mi smo grad koji može mnogo. Pa, ja mislim da smo mi grad koji je od 2000. godine preživeo i odrastao puno, u svakom pogledu, bilo je tu i loših trenutaka i loših dana, ja uvijek setim i podsjetim i samog sebe, ali i javnost. Kada sam ja postao predsednik opštine, zatekao sam nezadovoljne radnike ispred tunela. Jeste se isto toga sećate? Radnici Poleta, Piroteksa, Kožare, Ljubomira Kartaljevića, 1. maja i tako dalje. Znači, to je bila politika od pre 2000. godine i od 2000. do 2003. tamo, kraj 2003. I u tom periodu su nestale sve te fabrike, da li je to bila loša privatizacija, da li je bilo nešto drugo, neću da ulazim sad u to, ali u tom periodu su one upale u probleme. I sad kad neko meni imputira privredu i pominje te fabrike, on namjerno zaboravlja u kom je to periodu bilo. A umeđu vremenu je Pirot odrastao, umeđu vremenu smo imali, nažalost, veliki krah možda i u Tigru AD i u 1. maju, sa druge strane veliki dobitak u Tigar Tiresu, u mnogim malim preduzećima koje su porasle, u koridoru, u infrastrukturalnim radovima itd. Neko kad hoće da vam kaže što ste vi loši, on namerno pobrka lončiće, izmeša nadležnost lokalne samouprave nad privredom i nadležnost Republike nad privredom, a zaboravi ili minimizira neke pozitivne stvari koje ste vi uradili. E sad, kako ste ovo pretočiti, sve ovo što sam rekao, stara planina, da ne nabrajam, pretočiti u to da Pirot ima još sigurniji, odnosno još bolji, još snažniji nastup i u Srbiji, i na Balkanu, i u Evropi.
Vi ste jednom skoro rekli da želite da budemo evropski grad, pomenuli Brisel, a ne grad sa mirisom Orijenta. E, to je moje pitanje. Pa to je bio moj moto. Ja sam to rekao 2003. godine, okrenite na YouTube-u ono što sam pričao iz tih predizbornih dana, ja sam upravo to i koristio. Želimo da budemo grad na jugoistoku Evrope i sad sam dodao sa mirisom Brisela, dakle da imamo te evropske vrednosti i kada odete, i kada odete u pozorište, i kada odete u toalet na kraju krajeva, i kada odete u kafić, i kada odete na sportsku manifestaciju, i kada odete na bazen, da imate dakle tu neku percepciju da ste u modernom gradu, a ne grad na jugoistoku Balkana, bez namere da ikog vređam, kad kažem sa mirisom Orijenta, ali čini mi se da je to neka, neka asocijacija na loša vremena, na nekvalitet u svakom pogledu, iako su naravno oni mnogo podigli. Dakle, to nije asocijacija na Tursku. Turska je otišla u svakom pogledu napred i mnogo se može od njih naučiti u tom pozitivnom smislu. Nego sam htio da kažem, dakle, da mi želimo da imamo taj evropski duh u našem gradu, na kraju krajeva, politika cele zemlje je ulazak u Evropsku uniju, mi se graničujemo sa Evropom i to je bila neka moja poruka šta treba da se napravi od ovog grada. Na kraju, pogledajte, mi smo u sada kad bi pozicionirali Pirog gde je 2016. da mu to uzmemo kao nulto stanje, ili 2003. da mu to uzmemo nulto stanje, razlika je ogromna u korist sada 2016. godine. A nisu svi gradovi u tom periodu tako napravili. A imamo resurse, rekao sam, geopolitičke polože, evo ga koridor Kuca, gasovod, evo je Stara planina, dobra klima. Pa imamo, sve te resurse smo, ali na svakom od tih resursa smo mi radili. Mi smo napravili geografsku oznaku porekla Kačkavalja, zaštitili Ćilin, to nije ranije postojalo. Napravili brend poznat van granica, ne Pirota i Srbije, nego van granica naše zemlje što se tiče peglane kobasice. Sarađivali sa Tigar Tajersom, o tome može da se cela emisija napravi kako je Tigar Tajers došao do odluke da pravi novu fabriku. Uradili puno na infrastrukturi, pa pogledajte šta je cilj Beograda u naredne 4 godine. Da mu sva prigradska naselja imaju priključak na vodu i kanalizaciju. A mi to imamo, mi menjamo vodu i kanalizaciju. Uvodimo kanalizaciju u selo. Razmišljamo o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Pirot kao grad je 98% pokriven vodom. A ako uzmete neka sela koja nisu u sistemu vodovoda, ali koje smo mi preuzeli, isto otprilike toliko procenata, je 95% pokriven kanalizacijom. Kad kažem grad, mislim na gradsko jezero, neka sela još nisu. To su parametri koji govore o kvalitetu infrastrukture. Ja sam jednom rekao, citiram sebe, da meni lično odgovara da želim da imam uspešnog predsednika države, uspešnog premijera, kao što želim, kao Piroćanac, da imam uspešnog predsednika opštine. Vi lično u ovom trenutku spadate, prema ocenama mnogih, u 10, čak možda ne u 10, već u 5 najuspešnijih predsednika opština u Srbiji. Po brojnim rezultatima, po načinu razmišljanja, po brojnim, da tako kažem, aktivnostima, ima vas u stalnoj konferenciji gradova, ima vas u naredu, veoma često vas zovu na državne televizije kada su u pitanju stavovi. Da li to osjećate, ne bih rekao kao teret, već kao neku dodatnu obavezu sve u ovome do sada? Ja više osjećam to kao potvrdu energije koju smo uložili u razvoj grada, kao potvrdu da smo bili na ispravnom putu i kao potvrdu da imamo rezultate. Više osjećam takvu vrstu potvrde i naravno kao neku vrstu obaveze da i dalje budete uspešni, da i dalje budete pozitivan primer. I još jedan detalj. Vi svojom pojavom direktno, bit ću direktan, podižete rejting grada. Ajde tako da kažem, ne postoji političar, ne postoji čovek u ovoj zemlji i od ambasadora sa kojim niste razgovarali, sa kojim niste bili, gde se niste dograđivali, gde niste predstavljali Pirot, što je takođe za mene, kao Piroćanca koji navija za Zvezdu i dobrog predsednika, sve ovo je značajno. Jeste, ovako sad možda... O sebi možda ne volite mnogo, govorite, ali ovo su fakti koji su veoma bitni. Možda bi bilo neskromno
ali Pirot je uvijek imao problema sa brojem ljudi koji mogu da prebaca sićevšku klisuru. I malo je takvih ljudi. I nije ih mnogo volao. I nije ih mnogo volao, nažalost. Kog smo imali? Imali smo Dragana Nikolića iz 1. maja, imali smo Dragana Nikolića iz Tigra, sad imamo Dragana Kostića, sve neki Dragani uspješni. Sad imamo Dragana Kostića iz zone koji može da prebaci sićevšku klisuru. Imamo Karija koji je svetsko ime, ali nije, ne živi u Pirotu. To su uspešni Pirotjanci. Imamo dosta uspešnih Pirotjanaca koji žive van Pirota, koji su na neki način vezani za Pirot, ali koji ne žive i rade u Pirotu da možeš da ih iskoristiš svakodnevno. Dakle, mi nemamo puno ljudi koji mogu da dobace preko sićevaške klisure. I ja sam uvek za da takve ljude koristim, poštujem, negujem, dam im veter u leđa, a ja mislim da sam jedan od njih. Sve predsedniče, vi ste podigli lestvicu. 2016. godina jeste, bit će izborna, ali će od vas, od vašeg tima, zahtevati nove korake. Dolazi IPA program, projekti ministarstva, da ne nabrajam, jer svodim ovaj razgovor na vaše razmišljanja, a ne na mnogo detalja. Jer ako bi išli u detalje, trebalo bi nam ceo dan da razgovaramo. Mi smo postavili dobar temelj za 2016. godinu, usvajanje budžeta, usvajanje planova i programa javnih preduzeća. I kada smo sumirali 2015. sa direktorima javnih preduzeća, na moje zadovoljstvo, oni su realizaciju svojih planova u 2015. takođe ocenili manje više rečenicom da je jedna od najuspešnijih, ako ne i najuspešnija za njih. Dakle, i vodovod, i komunalac, i direkcija, i to plan. Tako je. To govori i opština za sebe i svoje radove. Postavili smo dobar program za 2016. godinu, bit će izborna. Narod će odlučiti kome će dati poverenje. Kao i uvek imate, kada poredite izbore 2012. 8. 3. imamo sučeljavanje lokalnih politika, lokalnih ideja, lokalnih lidera i nekih koji žele da se ubace u cipele, ogrnu ugrtačem velikih političara iz Beograda i da im oni donesu pobedu. Kako će sada Pirotjanci na sve to gledati i kako će glasiti, vidjet ćemo. E, ajde, kad ste već tu krenuli, mada sam to želeo za kasnije. Tokom ove godine je bilo različitih priča. Sastajali ste se sa jednim čovjekom, drugim, trećim i tako dalje. Vi ste, da upotrebim taj izraz, bili predsednik za koga se interesuje. Ili, da prevedem, zgodna mlada. Biću direktan, vas je zvao na razgovor Aleksandar Vučić, zvali su vas mnogi drugi, neću da nabrajam. Ali ja hoću da vam upadnem u pitanje. Kažete jedno političko ime u Srbiji i pokušajte setiti bilo kog autoritativnog imena, a ja ću vam reći sigurno da sam se sa njim sastao. Evo, zvao se... Ne moramo da pričamo. Bilo ko. Znači, svi politički iole autoriteti na sceni Srbije nisu me zvali, nego sam se sa njima video, popio kafu i pričao. A zar vi ne biste razmenili mišljenja o tome kakva je bila Srbija u periodu pre 2014. i 2012. o tome kakav je bio Pirot, o izbornom zakonodavstvu, o tome šta može da učini centralna vlast za razvoj opština i regiona, o mogućoj decentralizaciji. Zar vi ne biste razgovarali sa svima? I nije tajna da sam razgovarao sa svima o tim temama, ali je jedan deo tajne šta smo pričali van toga. Ali je veličina vašeg načina razmišljanja, što vam se divim, možda ja ne bih tako radio, da nikome niste rekli da i da niste pali s nogu što su vas zvali. Ne, ja te ljude poštujem. Ako vi razgovarate sa predsednikom Srbije koji je vodio Srbiju nekih 8 godina, ako razgovarate sa čovekom čiji je rejting 60%, ako razgovarate sa ljudima koji su vodili velike stranke, ako razgovarate sa ljudima koji imaju uticaj u nekim ministarstvima i diplomatskim krugovima, to sigurno vama pa i meni imponuje. Ali to ne znači da treba da padnete s nogu i da kažete da su apsolutno za sve u pravu. Kao što ni ja nisam za sve u pravu. To je bila razmjena mišljenja. Sa kim ste razgovarali u Vili Bokerka? Pa sa premijerom.
Ko je dolazio od visokih funkcionera u Pirot da razgovara sa vama kada je u pitanju saradnja Pirota i SRS? Pa dobro, to nije... Važno je iz drugih razloga doći do toga zašto se nas to pitalo. Ne, ja mislim da neću na taj način reklamiram sebe, da ne pomislim da sam razgovarao sa svima. Ja sam vam rekao, dakle, ja sam i sada rad da popijem kafu sa svima koji vode zemlju i sa svima koji su vodili zemlju. Jer sa pametnim ljudima možete da sednete i da naučite mnogo toga. Politika je teorija svemogućeg i nemogućeg, tako da ništa od svega ovoga što smo rekli jednog dana ne mora da se dogodi. Zato vas i ovako pitam, ali želim da se bavim istinom. Kao što želim da se bavim istinom da u ovom trenutku u jednoj partiji postoje dve frakcije. Jedna frakcija koja je za jednog i druga frakcija koja je za drugog i koja pokazuje interesovanje da sarađuje sa vama. Pa to je njihov problem. Dakle, sad... Da li je to tačno? Pa ja mislim da jeste. Dakle, dajte mi oči i recite mi, da, tačno je, nije tačno. Da, tačno je, rekao sam vam, ali to je bilo i u ranijem periodu. Dakle, ljudi koji žele da preuzmu odgovornost za vođenje grada, otprilike se ponašaju po klišeu da nema saradnje sa koalicijom za Pirot, nego da oni trebaju da vode grad. Nema problema, idemo na izbor. A drugi ljudi koji možda u tim strankama koji vode zemlju, govore ovako, ajmo da sarađujemo sa koalicijom za Pirot, jer ima dobre rezultate pre sebe u svojoj istoriji, ima dobre ideje za nadalje i da zajedno vodimo grad. Ako neko želi da sarađuje sa nama, pa želimo i mi. Ako neko ne želi, onda ne možemo ni mi sa njima. Gospodine predsedniče, čitao sam ceo budžet. I mogu da kažem, sad da se ne uvredite ili neko ko je pomagao, da je ovo jedan od najboljih budžeta koji je rađen za vaše vreme. Koliko će vam to činjenica da je izborna godina smetati da ovako dobar budžet realizujete? Ne mogu da kažem do kraja, jer... Ja ne pravim sam budžet. To je... To moraju svi da znaju, dakle, morate da imate... Kad kažem vi, mislim na vaš tim, naravno. Tako je, morate da imate tim koji to radi. Mi imamo... I da na vreme krenete, vi ste krenuli tamo kraj septembra, početak oktobra da radite. Čak i ranije, po budžetskom kalendaru, već krajem juna uputimo budžetskim korisnicima pismo kako treba da projektuju budžet. Dakle, imamo dobru finansijsku službu koja dobro prati ustanove kulture, škole, javna preduzeća i naš budžet. I imamo dobru percepciju kako će se ostvarivati budžet. Zatim, razgovaramo sa budžetskim korisnicima, slušamo njihove planove, njihove ideje, procenjujemo šta je realno, šta nije, šta je realno i od prihoda i tako dolazimo do nekog nacrta budžeta koji posle toga u jednoj diskusiji brusimo fino i dođemo do budžeta koji predložimo odbornicima. E sad moram malo da tražim od vas da budete konkretni. Prestoje IPA programi, u budžetu se odvojili značajna sredstva i za investicije. Šta je to što je nama fali, a treba započeti u 2016. godini? Recimo, meni kao Piroćancu odgovara da imamo otvoreni bazen, recimo. Sad ima i ono participativno budžetiranje i tako dalje i tako dalje. Šta Vlada Vasić želi da još Pirot ima? Ambiciozno pitanje. Pa ja želim da od tih velikih kapitalnih objekata zaokružimo finansijsku konstrukciju za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. I rekao sam to već, čini mi se i vama, ako to uradimo, Pirot će biti u pravom smislu te reči spreman za Evropu. I da je komunalno potpuno sređen, to ste mi rekli. Da, i nije neka pretenciozna priča, kad to kažem. Evo, pozivam i one koji budu gledali ovaj intervju, da se prisete da smo otvorili poglavlja za pregovore o ulasku u Evropsku uniju i da je jedna od prvih problema na koje je ukazala Evropa ekologija u čitavoj zemlji i da je jedan od prvih problema koje je ukazala Evropa da bi rešili te probleme treba nam 7 milijarda eura. A mi smo manje i više sve probleme u Pirotu rešili i potrebno nam je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje po našim procenama košta oko 10 miliona eura, a budžet nam je milijardu i po, dakle 12-13 miliona eura. Koliko? Ceo maltene budžet. To mi sami ne možemo da gradimo i zato se žestoko borimo da uđemo
u projekat donacije KFE-a i već smo potpisali predugovor. Predugovor nešto znači. Znači da ste na dobrom putu. Da nam odobre nekih 80% bespovratnih sredstava. E sad ne zavisi više sve od nas, nego i od malo države i od KFE-a i nadam se će to u nekom narednom periodu se reši. Ostali komunalni problemi, asfaltiranje ulica, igrališta, uređivanje škola, izgradnje otvorenog bazena, mogu da dođu na red vrlo brzo. Sa druge strane, da stvorimo... Veštačka trava, gradski stadion, nemojte zaboraviti. Pa nismo, to smo već konkurisali. Tako je. 18. januara... Ne, ja samo želim da kažem. 18. januara je završetak konkursa u fondu prekogranične saradnje. Predaćemo te projekte, već smo ih usvojili, već sam potpisao mnoge saglasnosti. A samo da se vratim na ono što sam rekao, ostali deo priče je vezan za industrijsku zonu i za razvoj industrije u tom delu. Siguran sam da će država krenuti izgradnje gasovoda Dimitrovgrad, Pirot, Niš, veza sa Sofijom, to je sledeći ciklus razvoja u Pirotu i za privredu, i za našu toplanu, i za građane. Dakle, bit će tu još dosta posla. Za koridor ste juče već rekli, za Tigar Tires, to su naše bogatstva, na tome na neki način leže i naše ideje, naši planovi i tako dalje. Stalno ste govorili, kad budemo imali ovaj koridor, kad stvorimo sve uslove, onda će investitori lakše dolaziti. Francuzi nisu naivni da dalje spremaju novac i ulažu u Tigar Tires. Tako je, a sa druge strane mi moramo da razvijemo dodatne delatnosti, zato pokušavamo da, što ste vi rekli, vratimo ljude na Staru planinu, u smislu turistički, da stvorimo kapacitete, zato uređujemo planinarski dom Dojkinci, zato smo povećali ulaganje u poljoprivredu, jer 3000 ljudi u Tajersu, ne zaboravite, ima 500 radnika i u 1. maju i u Galantexu, samo u jednoj firmi, Mercatus Textil. Znači, te ljude neko treba da hrani što se tiče toplih obroka. Otvara se hotel, dakle, ljudi treba da se bave i poljoprivredom. I ja sam izuzetno zadovoljan, kad sam prisustvovao pre nekoliko dana Danu stočara, da je puna gazela i proizvodjača, i osiguravajućih kuća, i banaka, i otkupljivača, fabrika, kao što je Niška mlekara. Dakle, ima i tu biznisa, pa ne zaboravite Help, gde smo preko 500 ljudi donirali sa nekim donacijom do 2.500-3.000 eura, pa smo, tri kooperative su dobile iznos od 10.000 do 15.000 eura, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ima mogućnosti da ljudi svoje ideje pretoče u ekonomiju, to je cilj. Nismo rekli dva sertifikata koje Pirot ima, ja ću tome dodati slogan koji je ispisan na Svečanoj akademiji, da smo postali mali, a veliki grad. Dakle, ovi sertifikati su potvrdili naše vrednosti, a ovo je poruka koja mnogo znači, ali i mnogo traži. Tako je, dakle, Pirot, mali, a veliki grad je slogan koji se naslanja na ovo Pirot na jugoistoku Evrope, a ne na jugoistoku Balkana. Naslaže se na sve ono što smo pričali u domenu infrastrukture, ambijenta, sportskih terena, razvoja privrede, kulturnih dešavanja, dakle sve to moralo da se složi da bi na kraju uz taj mali grad dobili a veliki grad. Gospodine predsjedniče, za kraj ovog novogodišnjeg razgovora želim da vas pitam ko ste vi. Ja znam vašeg oca, Cerska, koji je odlično igrao fudbal. Moj otac je govorio da je to najbolji tehničar koji se pojavio na našim prostorima u to vreme. Ko ste vi? Imate troje dece, navijate za Zvezdu, što posebno poštujem. Šta čitate, šta volite da gledate, kako provodite slobodno vreme, imate li vremena za sebe? Pa evo, rekli ste delimično ko sam ja. Ono što znam. Da, ja sam... Ne znam šta čitate, šta slušate. Slušam muziku, one koje smo slušali otprilike 80-ih, 90-ih, kad smo bili mladi. Što otprilike vi u svom muzičkom reportaru inače puštate na radiju. Čitam u zadnje vreme dobre knjige, istorijske knjige. Šta čitate sad? Pa trenutno čitam Cédric Villeneuve, Živa teorema, ako ste uopšte čuli za njega. Nisam. To je francuski... Znači ćete mi pročitati. To je francuski matematičar koji je dobio Fidusovu nagradu za matematiku. Nagrada za matematiku Nobelove nagrade nema, tako da se ova nagrada smatra kao najprestižnijom nagradom
u toj struci u svetu, dodeljuje se svake četvrte godine, samo za matematičare mlađe od 40 godina. Kako čitate? Tako da je doći do te nagrade izuzetno teško, a ja čitam o njegovu knjigu o tome kako je došlo do te nagrade. A kad imate vremena čitati? Kad čitate? Pa čitam, na primjer, kad sam na letnjem odmoru, na moru, kad sam nekad na vikendu, ponekad popodne, kad uhvatim vremena, nije to doduše često, nekad kad mi se smuči sve na televiziji, ugasim televizor. A to je često? Pa uzmem 10, 15, 20 minuta, pola sata nešto pročitam. Evo, rekli ste, pitali ste me šta trenutno čitam, to trenutno čitam. Mada uporedu, ja uvijek čitam par knjiga, nikad jednu samo. Šta ste me još pitali? Imam li vremena za sebe? Pa mogu da kažem da u poslednjih par godina imam više vremena. Znači, to je plod toga... Znate u koji raz za čerpe ide? Znam. A nekad nisam znao. Pa to je plod toga što sam vam rekao, ako se vratimo na početak razgovora, da sam nekad mnogo, mnogo više vremena ulagao u to da vidim, da prodrem u suštinu problema. Sad imam već to iskustvo, pa mi je manje vremena potrebno za organizaciju posla, više sam ljude delegirao da nešto rade, manje mi je potrebno vremena da donesem neku odluku i tako dalje. Dakle, tu gde ste sve uštedili vremena, sad ste dobili na porodici, a ranije porodica trpela. Idete na Hilandar, bili ste na Atosu. Išao sam nekih 4-5 puta na Hilandaru, popeo sam se na Atos, što mi je jedna od životnih podviga. Dva puta sam bio u Jerusalimu i Tel Avivu, što je isto onako dosta veliki podvig. Išao sam 3 puta na Ostrog i tako. Da li ste dobar suprug, jer umete da ispročite jaja, da spremite ručak? Pa umem, ja sad često pričam deci, sad malo se reklamiramo. Ja sam kao klinac ostajao sam kući, pošto su mi roditelji radili. Imao sam starijeg brata, imam još uvijek 6,5 godina. Nismo imali parno grejanje kao sada. Čak jedno vreme, kad sam pošao u prvi razred, nismo imali ni telefon. Imali smo crno-beli televizor, pa sam odrastao u tome da znam da skuvam jaja, ispražim jaja, čak napravim i proju, da nešto, da založim vatru, što današnje deca ne znaju. A što se nama sada čini kao vrlo jednostavna stvar? A evo vašeg unuka odvedite u kuću gde se loži drva i kažete mu: Andrija, zapali vatru. Ne. Pa ne samo vaš, mnoga naša deca. Jeste završili 3 praseta za ovu godinu? Jesmo. I kako je skoro? 2015. će biti odlična godina. Hoće li Švajni da proba? Pa ja sam siguran da hoće. Tu smo stvorili taj brend i taj ventil koji nama dozvoljava da se bavimo i nečim drugim u razgovorima, na primjer, u poslu, da ta 3 praseta stvorimo kao vino koje je naš brend. Nije pirotski, nego naš nekoliko ljudi, a da nemamo vinograd. Znači, ipak je najveća moć u stvaranju brenda. Evo, niko ne zna tajnu Coca-Cola. I mnogima se Coca-Cola, kad kažete da pijete Coca-Colu, ne sviđa ili je štetna, a to je najveći brend koji svet ima. Coca-Cola. Niste naivni, u vinu je istina. Pa, jeste, to kažu u Latini, in vino veritas. Gospodine predsedniče, ostaje mi da pred našom kamerom Piroćancima čestitite novu godinu. Pa ja želim svim Piroćancima, želim i vama, pre svega zdravlje, to uvek ljudima želim, jer je to najbitnije. Želim i porodičnu sreću, jer kad ste u porodici i imate ambijent koji neguje pozitivnu energiju, onda ste sigurni i u poslu. Dakle, želim ljudima i zdravlje i lep porodični ambijent i uvek pričam ljudima da imaju svoj cilj i da ne odustaju od cilja. Pomenuli ste Atos, ako vam je Atos neka asocijacija vrha i teškog uspona na taj vrh, da bi se popili na njega, morate da budete spremni. Ne fizički spremni, ja nisam bio fizički spremni kad sam se popio na Atos, nego da budete mentalno spremni. I da taj cilj koji imate uporedite sa usponom na Atos i da se popnete do Atosa, a da ostavite svoj cilj. Ne znam ko će kako da razume to. Ja se nadam da hoće. Da, to što vam želim da dugo budete na Atosu, ne znam kako će ko da razume, ja vam želim da budete dugo na Atosu, želim vam da budete zdravi i da Pirot i zaista bude mali veliki grad. Hvala vam što ste dogovorili za naš radio i za naš portal. Hvala i vama, ja vam želim još mnogo uspešnih godina na radiju
i da pravite razgovore sa svim ljudima koji zavređuju da se sa njima razgovara, ne samo u Pirotu, nego u čitavoj Srbiji. Srećan Novu godinu. Hvala i vama.